Za 83 prvaka osnovne škole Dobrila Stambolić u Svrljigu, opština Svrljig obezbedila je po 5000 dinara pomoći za kupovinu knjiga, školskog pribora i ostalih stvari neophodnih za školsku godinu. Novac roditeljima učenika prvog razreda uručila je predsednica opštine Svrljig Jelena Trifunović. Kao i nekoliko godina unazad, lokalna samouprava izdvojila po 5000 dinara svakom đaku prvaku. Nije to veliki iznos, svesni smo toga, ali se nadamo da će sa ovim iznosom roditelji moći da kupe deci šta im je najneophodnije od pribora ili u garderobe i da im malo lakše je u polazak u prvi razred. Sam polazak i čim polazak u prvi razred je težak sam po sebi svakom detetu, ali bar sa ove strane roditelju malo finansijski da se olakša. Nadamo se da ćemo sledeće godine imati i razumevanje i mogućnosti za veća sredstva se izdvoji, kao i svako ulaganje koje se bude radilo u osnovnu školu, radit će se za ove najmlađe prvake, odnosno i za najmlađe polaznike ove ustanove. Na svečanosti održanoj prilikom podele pomoći prisutnim roditeljima obratio se i narodni poslanik Milija Miletić. Želim da dam maksimum podršku prvo vama kao roditeljima, dečici, školi, profesorima, normalno i Jeleni kao predsednici opštine koji ima snage i mogućnosti da maksimalno pomaže i naše školstvo, našu decu kroz ulaganje u infrastrukturu škole i škola i normalno ovo je dobar gest da se deci pomogne na neki način 5000 dinara, to je jedna vrsta pomoći da se obezbedi za nešto što je bitno. Iako je u pitanju skroman iznos, većina roditelja se složila da je svaka pomoć dobrodošla i da im ovaj novac puno znači. U svakom slučaju značaj jednu vrstu pomoći za kupovinu nekih osnovnih potreba za dete. Pa u svakom slučaju dobro su došla. Ja sam sve obezbedila pre početka školske godine, ali uvek dobro dođe. Kupit ćemo još od pribora nešto, iskoristit ćemo za kuhinju. Danas smo se skupili ovde na ovom roditeljskom sastanku da primimo, tako reći, na izgled malu, ali veoma značajnu pomoć od 5000 dinara. Meni kao roditelju to puno znači. Za taj novac može se puno toga od pribora kupiti za đaka, ali možda i više od tog svojstva, recimo, dosta znači i ta pažnja opštine na našu decu. Poznato je da je septembar težak mesec za sve. Tu je zimnica, tu je ogrev, tu je školarci. Tu su školarci i onda je znači mnogo pomoć bilo sa koje strane. Znate kako, mi smo veliku većinu opreme neophodne za polazak u prvi razred nabavili, ali normalno ima tu raznih sitnica koje su potrebne, koje se javljaju, tako da ćemo sigurno ova sredstva pametno iskoristiti. I normalno, hvala predsednici opštine i lokalnoj samoupravi što su izdvojili ovaj ne tako veliki iznos, ali za roditelje i buduće đake prvake značajan svakako u svakom pogledu. Sredstvima lokalne samouprave u iznosu od 1,4 miliona dinara kupljen je novi automobil za potrebe škole, drugi u ovoj godini. Automobil marke Dačija namenjen je za prevoz nastavnika i dece. Ovaj drugi automobil će biti namenjen za prevoz nastavnika i dece do sela Lalinca. Prvi automobil koji je takođe stigao u toku ove godine namenjen za prevoz učenika i dece do sela Guševca. Na taj način, em što podmlađujemo ovaj vozni park i ne samo što je on mlad, nego što na taj način se podiže bezbednost kako dece, tako i nastavnika, mislim pre svega na prevoz. Ponovo bih da napomenem da su to kompletna sredstva lokalne samouprave, ja im se ovom prilikom zahvaljujem. Bez njihovog učešća mi ne bismo bili u mogućnosti da kupimo te automobile. Svi znamo da je naša opština veoma razuđena i to stvara dodatne probleme i u školstvu i u zdravstvu. Nadamo se da ćemo ovim autom povećati i bezbednost prevoza, ali i kao što se pokazalo i sa prvim automobilom, ostvarili smo i neke uštede u prevozu koje možemo da usmerimo u drugom pravcu, sve u cilju poboljšanja uslova školovanja dece u osnovnoj školi. Novi automobili koriste se za prevoz nastavnika do isturenih odeljenja u Guševcu i Lalincu.